Bio je poziv iskreno i Barcelone i Partizana. Mama pita na kraju tog sastanka ako ja mogu da gledam trening. Kaže, svi su čuteli, Danilović i svi u Duleta. Mogao si da treniraš, a? Puno šta mogao, morao. I onda se Kecman desi u Makabiju i onda je to. Utakmica protiv Cibone u Zagrebu koja je, ja mislim, stvarno... Godinu dana kasnije, dođi vamo i onda sam došao fan. Jesi pristao odmah? Jesi? Da, ne volim. Benda je bio veteran, ne znam, pun prla, ovo... Što ti gledaš? Šta ću? Kecman na Zvezda, draftovan se 2011. vozi 2006. godište. Dobrodošli, novo izdanje XNO's Chat podcasta. Navikli ste uvijek da vam donosimo zanimljive goste, tako će biti, nadamo se, i tokom čitave ove sezone. Današnji gost, neko ko je napravio jednu zaista sjajnu karijeru, evropski šampion, MVP Euroligije, među 10 izbora na NBA draftu, a neko koji ne dolazi baš iz neke košarkaške zemlje, hajde da to kažemo, ali ljubimac navijača Partizana, navijača Fenerbahča, u stvari ljubimac navijača gdje god da je igrao, Jan Veseli. Hvala na pozivu. Jane, rekao sam Češka, odnosno Čehoslovačka, hajde, bilo je stvarno nekih igrača koji su se pojavljivali, koji su onako bili izuzetno značajni u evropskoj košarci. Imali ste i neke dobre reprezentacije, ali generalno u Češkoj košarka nije baš sport broj 1. Kako si ti, što se kaže, došao u te košarkaške vode? Pa tome si u pravu, da. Mislim da naše generacije na 10 godina se promeni generacije, ili 80-o, 90-o i sad nadamo se da će biti 2000-o, tako da tako to ide sad, te generacije kod nas. Kako sam ja došao? Moja mama igrala odbojku i tata je igrao košarku, tako da, ali opet iz malog smo grada ili mislim sela, iz sela pored Ostrave, i tu nije bilo mogućnosti nekih da se igra, da ajde neki fudbal i to, a imao bio je košarkaški klub, tako da to je bila, ajde da kažem, jedina opcija da Jesi od starta išao prema košarci? Jesam, mislim počeo sam ja sa 9-10 godina, a prestao sam da igram u jednom trenutku da probam fudbal na jednom mjesec, dva, ali onda sam se vratio u košarci, što je možda i bolji izbor. Tako da, ja volim odbojku mnogo i volim da igram i let i beach volejbol i sve. Jesi igrao odbojku, pretpostavljam da je? Nisam igrao sam u školi, u fizičkom i to, ali nisam ja nikad ni trenirao da probam profesionalno i to, ali uvek sam voleo da gledam i baš ja mislim da bi mi baš išlo, tako da, ali tako da, ostao sam pri košarci zbog, da kažem, logistike. Ajde, ovo kad si rekao fudbal, vidi, možda i to ne bi bila loša ideja, znam da je u Češkoj bilo ovih visokih centarfora. Dobro, bio je Jan Koler, ali nije bio 2.10, nego bio možda 2.3, 2.5, tako da... Ali, kad si shvatio ono da bi to moglo, kako je krenulo to neko interesovanje? Znam da si u jednom trenutku završio u Sloveniji, to je prvi put da smo te mi realno vidjeli, ali kako si došao dotle, kako je krenulo to neko interesovanje za tebe? Pa, da, ja sam iz malog grada pored Ostrave i onda sam tu malo krenuo da igram. Opet, nije bilo moje godište da sam ja mogao da igram sa 90. godištem, nego sam igrao sa 87. 88. godište. I moj tata je tad postao trener, juniorski ili kadeti i to, tako da on je se prebacio u Ostravu, tu je krenuo da trenira u tom klubu. I pitao me kao da stvarno hoćeš da se baviš time, mislim da bi ti bilo lepo da dođeš tu, tako tu sam ja se prebacio do Ostrave, trenirao sam tu, tamo bio jedan super trener koji me stvarno trenirao, koliko je to sad 3-4 godine da kažem, i to, i sa 16 godina mi je rekao da ako hoću stvarno da se bavim tim sportom na nekom višem nivou, da treba da idem odavde, da on u stvari ne može ništa da mi da više. Pošteno od njega. Pošteno, iskreno, nerealno šta je rekao. Ja ga gledam sa 16 godina, a to je bilo leto, ja sam u Sloveniju otišao negde u oktobru ili tako nešto. Tako da letim i on kaže, bukvalno nemam šta da ti dam, pre da ideš.
I onda priča i on s mojima i on isto to, a moji su opet, imao sam sreću što su moji sportisti i znaju šta treba da radiš, da dođeš do nekog nivoa. Opet moji nisu bili ovaj nivo, mama je 2 puta prvak Češke u odbojci, tako da, ali opet znala šta treba da se uradi, koji put da pratim, tako da tu je bio taj neki put. I zašto sam došao u Sloveniju je bilo zato što me tu igrali smo sa Slovenijom neku pripremnu utakmicu i video jedan trener koji je bio tada juniorski trener u Slovanu, Miro Alilović, tako da tu je došao 2 puta da me vidi u Češkoj na reprezentaciji i odmah je zvao moje da dođemo u Sloveniju. Jesi od starta bio visok? Ili si izrast, ili si imao ono jedno ono ljeto? Ne, imao sam godinu dana 12 cm, tako da nisam bio ja ono što ima za 2 mjeseca po 20 cm, nikad to nisam, tako da uvek sam bio viši od svih, ali nisam bio ono za 2 glave i to, tako da rastao sam ja polako i što je iskreno bolje, ono, opet leđa, kolena i sve to, tako da. I onda dolazi ta epizoda u Sloveniji. Kako ti je to izgledalo? Ti si maltene vrlo brzo skrenuo pažnju ovih nekih jačih klubova, ajde tako kažem, i već se onako pričalo, jel, ima ovaj jedan mali tamo u Slovanu, mogao bi da bude. Da, nije to bilo iskreno tako lako što sad kažeš, ali da, ja sam otišao u 2006. Negde u oktobru. Tada još je postojalo pravilo u Češkoj, u federaciji, gde ti pre 18 godina ne možeš napustiš Češku. Ja sam bio prvi taj koji sam uopšte bilo pitanje da li neko uopšte ide, tako da ja sam otišao i oni su mi rekli ne možeš, nećeš moći da igraš. Ja kažem, ljudi, meni bolje da treniram tamo godinu dana nego da sedim i dalje, mislim ne sedim, nego da treniram u Češkoj, tako da ja sam u stvari celu tu godinu, celu tu sezonu nisam ni igrao sam samo u školi gde sam učio jezik, ja nisam ni engleski znao, ja nisam ni engleski ni slovenački nisam znao, ja sam samo češki i otišao tamo sam bez roditelja. Tako da išao sam malo u školu da naučim i slovenački i engleski. Cele godine nisam igrao utakmicu, mislim ja sam igrao za školu nešto, samo sam trenirao sa juniorima. Onda tamo sezonu sam igrao za juniore i bio malo u prvom timu i isto počeo da igram tamo u prvom timu. Tako nije to bilo toliko baš... A reci mi, ne, više sam mislio na onaj period kad ste gurnuli u prvi tim da si vrlo brzo nekako skrenuo pažnju. A reci mi, jel te vuklo eventualno neka nostalgija, jel si razmišljao možda da se vratiš kući, jel ti bio težak taj neki, evo kažeš, nisi pričao ni jedan jezik, ili si bio uporan, kao ok, probat ću ovo, izgurat ću pa da vidimo dokle bude? Pa, čutao sam i gurao sam. Opet, dobro, naravno, nedostajalo mi da budem kući, da budem sa svojim drugarima, sa svojom porodicom, da pričam svoj jezik i sve to. Ali stvarno i trener i saigrači u juniorskom timu stvarno su mi i pomogli da se stvarno osjećam kući. Stvarno bilo je kao da se s društvom s koje znam duže vreme i tako da to mi je baš pomoglo. Tako da ali generalno sam ja takav da ja čutim i nastavim, recimo, kao idi glavom kroz zid, ja ću da to uradim, tako da, mislim, takav sam, dakle, da... Što je, u ovom poslu kojim se ti što baviš... Što iskreno, meni drago što sam takav, što je tako išlo, dakle, da sam možda bio malo, neću možda nešto, možda bi se ja vratio ranije, tako da... Da si bio mekanik, da. Reci mi, ajde onda... Ti si u jednom trenutku debitovao, jel, za prvi tim Slovana, ako se ne varam, Aleš Pipan je bio trener, jel? Jeste, Pipan je bio. Ti će znati više informacije od mene, pravo. Ne, samo da ti kažem napred. Samo mi kaži ti ko je, ja ću da samo klimam glavom. Znam. Ne, ali znam. I kako je to izgledalo? Jesi ti krenuo kao nisko kril tamo ili su ti više stavljali na centarske pozicije? Da, ideja je bila četvorka. Ideja je bila četvorka, u juniorama sam isto igrao 4-5, možda malo i više 5, ali
kao u prvom timu sam ja bio 4 i to je to, mislim, da, trenirao sam sa ekipom, igrao sam za juniore i plus ABA ligu i tad sam, ne znam da sam zvala ABA liga uopšte. Jeste, već je bilo, tako da, to je to. I stiže poziv Partizana, koji je realno prekretnica u tvojoj karijeri, jel? To je bilo ludo i nezaboravno što bi rekli, ali kako je to krenulo? Znači, ja sam odigrao, imali smo dosta povređenih igrača, igrao sam ja i Zoki Dragić, tada smo bili zajedno kao klinci u Slovanu i nismo nešto igrali, bilo ono to par minuta na kraju i sve su igrali oni stari, mi smo i dalje ispadali iz lige, već posljednji na tabeli. I dalje nismo igrali, ali neko se nekad povredio i onda smo mi ušli i igrali lepo. A ja sam mislim da je sad bi lago, to baš moja istorija ne bi, ali mislim da sam ja protiv Zvezde igrao u Beogradu dobro, Partizan obe utakmice i mislim budućnost kući. Ne znam, mislim, to bi sad lupao. Znam da je Zvezda bila u Pioniru, da sam ja to dobro odigrao tu utakmicu. I da, mislim, krenuo je poziv tu, bilo je ali možda ću ići u Barcelonu, bio je poziv skrenuo i Barcelone i Partizana. I onda je bilo u Španiju i sve to. I onda je mama išla u Beograd, moja mama isto ne zna engleski, srpski, ona znala ruski, učili u školi, tako da ona sa njenim ruskim otišla u Beograd. I sad da vidi sve, sama otišla. I sad treba da vidi kako će sina da ubaci ovdje. Sad zna ona priču, Euroliga, sve, Dule Jošević, kakav i sve. I sad ona dođe na sastanak i sad sedi Dule, Danilović, mama, moj agent i sad Toša i svi iz uprave. Čitava ekipa, to, da. Sve, znači to sve, Dule sedi, čuti i sad gleda. I sad moja mama lepo kaže, sad pita, kao da, vi hoćete mog sina, ali mislim, jel će on igrati? I Dule kao gleda s ovim naočarima i kaže kao, pa što bi ga dovodili da ne igra? Mislim, jeste on mlad, kaže mama, da, ali mislim, znam koliko je teško mladom igraču da uđe u prvi tim, veliki tim i da igra Euroligu i sve to. I on kaže da, sve okej. I mama pita na kraju tog sastanka, pitala kao, da, kao ja mogu da gledam trening. I znači, svi tišina, znači, to mi priča mama sada. Kaže, svi su čuteli, Danilović i svi u Duleta. Kao Dule gleda kao, da, može gleda trening. I ja mislim da tada, da li sad nekom, ja mislim da je moja mama jedina žena u istoriji Partizana koja je gledala trening. Mislim, Dule tada nije nikad puštao. I sam kad sam ja igrao, nikad nisi vidio nikoga na treningu, možda bi neki njegov Duletov drugar ili nešto. Da, neki trener koji voli, da. Da, ali žena, ja nisam vidio da je neko gleda. Dakle, mama htjela da gleda trening i tu je osjetila da stvarno Dule zna šta radi, mislim, tako da bila ta odluka ići u Partizan. Jel se žestoko trenirao? Da. Iskreno, žestoko se trenirao. Pa meni je rekla mama, kad sam videla Slavka Vraneša, koji čovjek ima 2.30, da trči sprint gore dole, mislim da je to pravi put za tebe, tako da da se dobro trenira i sve, tako da to. Znači, to su, znamo, Dule imao i specifične metode i neke metode koje stvarno, su bile, što bi se reklo, ispred svog vremena i kad je i razvoj igrača u pitanju, ali količinski je toga bilo, jel tako? Pa, intenzivno, tokom čitavog dana. Pa nekad nije ni intenzivno, nego i mentalno intenzivno. Stvarno je desilo se da završimo šuterski trening i sad ne možeš da daš, nekad ne možeš da ubaciš. I sad imalo 10 ubačenih trojki za redom posle treninga i tebi tu kad promašiš 10 šesti put za redom, onda tebi u glavu i onda ti kanal i ajde nastaviš. I moraš da završiš. I tu se menjali termini. Dođe Zvezda i ti na pomoćnom sa strane, iza one zavese i nastaviš šutiraš. Ne kao da si ti kao pustite kući.
i završiš treningu 2, 3, šta god, treningu 6. Ja, meni se desilo par puta da ja završim taj trening, dođem, zovem već nekoga, imao sam neki restoran ispred stana, zovem samo, molim te, poruči mi ovo, ja došao, otišao, spavam 20 minuta i uhalo na večerni trening. Ali, mislim, zato je sad meni teško da ja gledam sad se trenira sat i po i sad Mislim, meni je okej sad da sam amator, ali vidiš klince, onda ti je teško. A mogao si da treniraš, a? Puno. Šta mogao? Morao. Nije mogao, nego morao si da treniraš. Nema tu sad, šta, ne možeš. I 100% trči sprint, ako ne trči sprint, to je okej, ajde, stepenice ili šta god, ne. Da utvrdiš gradivo. Da, ne možeš to, moraš da ispoštuješ šta god ti kaže. Možda je to nekome čudno, možda je to previše i sve, ali stvarno... Vama nije bilo? Pa nije, mislim, pogledaj taj rad, pogledaj CV koji on ima iza sebe, koji igrači, šta je on napravio i sve, tako da... Gdje si ti osjetio možda najveći napredak u tim godinama? Šta je bilo na čemu si najviše, na čemu je on možda insistirao da ti radiš? A on insistira, mislim, za svi, treba da ima šut, sve, mislim, bilo je, nisu bile iste vežbe, nije bilo Tripkoviću i meni ista vežba, Tripković ima 10 istrčavanja iz bloka, 10 za redom treba da dam, a ja treba stojim na topu ili nađem jednu poziciju da dam 10 za redom, tako da nisu bile iste vežbe. Aleksandar Rašić, njemu dao vežbe drugačije, on je uvek to uradio, onda više nije znao Dule šta da radi, onda mu dao neke da se okreće u mestu i da daje to. Dakle, bar nešto da mu, ali imao to šut, nekako, više nije kao, jeste on detalje i mehanike i svega, ali detalji, stvarno, kako trenaš, kako pristupaš treningu, kako pristupaš životu i sve, mislim, tih godina stvarno su bili svi klinci, da kažeš, Final Four s Partizanom, prosek koji, mislim, to je baš mladi svi, tako da, što sad ni ne vidiš, tako da opet on te nešto čuva isto sa van terena te čuva, daje ti neke savete, čitaj knjigu. Bio si pod provjerom, jel? Bio si, mislim, nije mi ušao u kuću, ali imao ključ, da, istina je. A reci mi i knjige, jel tako, preporučivao? Preporučivao, da li je neko čitao, to je... Ja, nažalost, nisam, mislim... Ne, ja nisam, mislim, trudio sam se nešto, dao mi neku listu i to je bilo, mislim, to je smešno opet. Napisao mi je listu na srpskom i sad napisao knjiga se zove Žal. Šala se zove na srpskom prevodu, i to je češka knjiga neka. Ja to zovem, ja samo poslao, nisam ni razmišljao da je na srpskom sve, ja samo poslao mami da mi nađete knjige, ona traži knjigu i kaže nije. Ali samo šala, ja sam to nisam ni preveo na češke, razumeš, tako da, mislim, to nisam ni završio knjigu, tako da, ne, sa Duletom, stvarno, kad bi se sedelo i pričalo, možda pričaš godinama, stvarno je nekad smešno, ali stvarno je neverovatno kakav je to rad, kakav je to mozak, do kog detalja on može da ide i to je stvarno nevjerojatno. Tad, mislim, mi klinci smo stvarno mislili kao šta, smiri se, znaš, ali sad više razmisliš ima smisla. Da je to da se to i promenilo, da to više nema. Ti si u Partizanu bio i na poziciji niskog krila i što bi se reklo prvo skrenuo na sebe pažnju odbranom, jel, kako to ide kod mladih igrača. Ali tako je bilo. Da. Moraš da igraš odbranu, mora ovo. Pa meni Dula rekao utakmicu pred CSKA u Pioniru, nisam ni znao da ću da počnem. I on mi sad kaže, me zove 45 minuta pred utakmicu, me zove i kaže, ti ćeš da braniš Iškauskasa, ako ti da koš, da ne kažem da sam, šta mi je rekao dalje, ako ti da koš, onda da. Tako da, ja se sećam dao mi samo 3 poena. Jer sam imao glupu pomoć, nešto sa prvog pasa i sad da li je Holden i bio Langdon da je dodao Šiškausku trojka i to je bilo, sam se okrenuo. Nisam smeo da pokažem, da gledam na klupu, tako da nije mi bilo sve jedno za ovu trojku. I nekako, ajde, ta neka prirodna atletika koju ti posjeduješ, skok, brzina. Posjedovao, jel? Šalim se.
Sad više ne imam toliko atletični, ali da. Da, ali dobro, u to vrijeme je stvarno Da, bilo... još smo u Partizanu, dobro. Da, još smo polako, sad ćemo sad ćemo. Ovo po zemlji ćemo malo kasnije. Ali stvarno to je bilo nešto što je u tom periodu za nekoga tvoje visine je bilo izuzetno onako impresivno, jel, blokade, eliupovi, zakucavanja, ofanzivni skok, tako neke stvari. Vi ste i kao ekipa skakački bili ponajbolji u Euroligi tih godina. Pa, ja mislim da to iz mamine odbojke stvarno tako. Ja to nisam nikad ni vežbao, tako mi je dano i... Ne, stvarno... Da pojednostavimo. Pa, ja ne znam šta ti kažem na to, tako da, mislim... Jel pamtiš neko svoje, recimo, iz tog perioda najdraže zakucavanje ili poteze? Jel imaš nešto? Pa imam, imam dva. Imam jedno protiv Jagle. To je kad mi je Raško Katić baci, pa se sa 2 driblinga s pola, ne znam zašto je skakao na blokadu, tada jer sam bio u zaletu i to. I onda poslednje ispraćaj, poslednja utakmica protiv Hemofarma i kad mi Dule Kecman kad mi bacio na eliup i to, ne znam, mislim da sam blackout, verovatno. Sam u toliki neki euforija za... Znao sam da idem posljednju utakmicu, osvajam u titulu i još me Vlada, trener me vratio, pa onda još sam zakucao posljednje to i onda kraj. Tako je on ta dva, koje, znači, ima ih dosta stvarno i dosta dobrih kucanja, ali ova dva su mi stvarno kao najdraža, da kažem. To su nekako bile, ovo ti si već pomenuo, jel, taj plasman na Final Four i uopšte ta sezona Partizana je jedna stvarno od istorijski, uzimajući u obzir, ajde da kažemo to, budžet s kojim je pravljena ta ekipa, igrači koji su tu bili, mladost tog tima, a i način na koji ste pobjeđivali je bio onako, zaista onako nevjerovatan. Stvarno. Nevjerovatna sezona, stvarno je bilo... A i opet, tu pričam sad s nekim mojim mlađim saigračima, da stvarno nije ni lako sada igrati, jer tad stvarno si mogao da daš šansu tim mladim igračima. Bila je druga liga, bilo je regularni deo, top 16, play-off i to sve. Dakle, mogu si nekako, ne namerno, ali opet mogu si da izbegneš neke ekipe koja, na primjer, tebi ne leže to. Tako da, ali stvarno ta sezona i to stvarno se grizlo, stvarno 12 igrača ide i ima svoj cilj i... Nismo ni mi planirali da odemo na Final Four, to je bilo... Ali si nekako uvek vidiš da ima šanse da odeš u play-off i onda šta bude. I onda se Kecman desi u Makabiju i onda to je to. Yes. Tako da, ali da, stvarno je bilo... Mislim, pobjeda, vidi, ja da budem iskren, to je recimo ona utakmica protiv Barcelone u Pioniru. Stvarno mislim da je to jedna od... Misliš da je to bilo regularno? Što... Da. Misliš? Ne znam, ne. Ali ta atmosfera... Ne, to stvarno. A ja Pionir, mislim, ja volim više da igram u Pioniru nego u areni. Stvarno je Pionir nekako, iako si protivnik, i meni sad ako protivnik da dođem u Pionir, znači to je pa kao to ovako je mala, tribine su ovako, znači ti ne znaš s koje strane ti se dere neko, tako da. Pamtim recimo onaj detalj, sjetit ćeš se i ti toga kad ona neka odbijena lopta pa je Robert skupi sa poda i ubacuje trojku. Aha, da. U završnici utakmice. Ja sam stvarno mislio da će plafon da se sruši u tom trenutku, jer možda top 2, top 3 atmosfere u životu, a bio sam stvarno ne znam nija koliko košarkaških utakmica, to bukvalno, ja ne znam kako uopšte iko komunicirao na toj utakmici između sebe. Samo zato ima Dule 2-5 i to su jednostavne akcije, nemaš neko izmišljanje sad. Nema ih ni mnogo, ali svaka akcija bila 5 različitih opcija, tako da nemaš ovo, ajde nastaviš da čitaš, ti znaš da treba da nastaviš ovo da radiš, tako da imaš akciju 1 gore, ti znaš da imaš 5 različitih opcija. Ako ti ovo ne prolazi, ideš tamo. Ako ne ovo, onda tamo. Još ste imali problema i sa povredama u toj sezoni. Alex Marić ispada, pa mislim da i Stevan Milošević stigao u jednom trenutku, pa on pomogao, odigrao neke dobre utakmice. Ali zato Slavko Vraneš, kad si ga stavio u rekord, niko. On ima 2 poena, ali zato 10 skokova i 8 blokada. Tako da, to je stvarno bilo... Da, čudo.
utakmica protiv Cibone u Zagrebu, koja je, ja mislim, stvarno Ne razumijem. dalje ne razumijem. Kako je tebi ono izgledalo? Molim te. Pa sad možda bi našao koliko sam ja igrao minuta i sve to, ja nisam i umoran do tada. Kad je Dule bacio, kad smo krenuli mi da slavimo to, ja sam mislio da će mi ovo otpasti. Ja sam grčeve me shvatali u listove, u zadnje lože sve. Ali to je stvarno bila, mislim, to se samo desilo, sudija isto video svi na terenu, ja ne znam da li samo dao loptu, kao ajde izbaci pa da idemo svi, ili ne znam. I ovaj pogodi. Ja sam još kao tražio loptu, kao samo da držim i to, a Dule kao ajde daj pa kao da zviznem tamo i ušlo. Ne, to, ja ne znam, mislim, to slavlje posle, to je bilo ono, ludo. Jesi, kada ste otišli u Pariz, jesi vjerovao da ćete da osvojite? Kakav ti osjećaj bio? Pa ima se osjećaj da možemo da osvojimo, da možemo da iznenadimo. Opet, mi smo tamo outsideri. Barsa, CSKA i Olympiakos, mislim, očekuje se od njih sve. Mislim, mi nismo izgubili u regularnom delu, sve oba produžetka, tako da... Tako. Mislim, opet, ideš tamo da veruješ, znaš s kakvom ekipom ideš, svi smo mladi, da kažeš neiskusni, nikad nismo bili tamo i to. Tako da, ali verovali smo i mislim, tako smo se i borili, mislim, opet, da kažem, da li je bilo sreće za njih ili nije, ne znam, tako da, ali ja sam prezavan kako smo mi odigrali isto, tako da, super. A stiže negdje, jesi razmišljao o NBA posle, kad je krenula ta priča? Znam da su skauti uveliko dolazili i tako dalje, ali... Ja mislim da je krenulo da razmišljam uopšte o NBA-u kad sam krenuo, mislim možda posle prve godine u Partizanu. Jer stvarno ja mislim nikad nisam ni pratio, ni sad ni ne pratim košarku toliko. Tako da nisam ja uvijek imao taj kao, svi kažeš kao jesi ti imao san da budeš, ne znam, šta, ok, igrao sam, pa ja sam mislim nekog sela, ne znam, nikad nisam razmišljao, ali onda sam posle te prve godine vidim da stvarno Euroliga, najbolja liga u Evropi, onda misliš kao, ajde, on stvarno ima šanse da se ode, tako da tu sam verovatno krenuo da shvatio možda da stvarno može da se desi da odem i otišao. I vratio. Dobro, ali bio si stvarno visok izbor drafta. Možda nisi imao sreće s obzirom u kontekstu ekipe u koju dolaziš u tom trenutku, koja možda i nema neki pravac gdje bi trebala da ide, kako bi to trebalo da izgleda. Ali to tako je napravljen NBA, mislim, posljednje ekipe su uvek visoko na draftu, tako da... Ali hoću da kažem, znaš, Washington, godinama i godinama, nekako ne uspijeva. Jeste, ja mislim da meni bi bilo bolje da sam ja bio draftovan 25, na primjer, da sam otišao neki San Antonio, da nastavim da kažeš isti taj neki rad posle Duleta. Tako je. Opet ja nisam neki individualni igrač i sve to, mislim, ja zavisim od playmakera uvijek ili dvojke. Ti playmakeri. Ali dobro, ali opet, mislim, takav sam igrač, tako da, a i to što si rekao, mislim, to je bio, ja bih rekao, raspad sistema tamo što se desilo. Kako ti je izgledao taj Washington, to sve tamo kad si došao? A mislim, katastrofa, iskreno. Jer sam ja došao iz Partizana gdje bukvalno ti je rečeno šta treba da radiš, kako da treniraš, kako ovo, nemoj ono, i sad dođeš i svi rade sve što te je rekli da ne radiš, razumiješ? Tako da, ja još krenuo da igram, da igram timsku igru kao short lupa dodaš tamo i onda to više se ne vraća lopta ni ovome što je meni dodao. Tako da, tu je bilo malo, baš šamar, što bi rekao, da se probudim, da stvarno je nešto... Da moraš igrati samo za sebe, jel? Da, ali mislim da to nisam naučio i to je to. I nisam imao taj... Mislim, neću opet krivim samo ekipu i sve, opet ja sam išao tamo
iz Partizana, ti znaš da treba da budeš pola sata ranije u hali, malo već da šutiraš, ostaješ posle treninga da nastaviš da šutiraš i da vežbaš. Šta ja znam sad 20 godina i 27 godina, mislim, nemaš te neke navike, sad ja i znam, sa 34 nešto, znam šta mi odgovara, da li šutnem dan pred utakmice ili 3 dana pred utakmice, mislim, imaš, već si naučio tada ništa. A ne, šta, bio si malo prepušten sam sebi, jel? Jeste, bio sam, bukvalno sam otišao, kao da sam otišao opet u Sloveniju, bez da znam engleski i sve, tako da, ali opet na tom nekom košarkaškom nivou bi rekao. I jesi li razmišljao u jednom trenutku, hajde da sad ne premotavamo previše tu epizodu, ali jesi li razmišljao da mi je da odem u neku drugu NBA ekipu ili si razmišljao pa hajde da prođe ovaj ugovor pa bi ja nazad u Evropu? Kakav ti je bio? Ja opet nisam znao kako to sve funkcioniše. Ja nisam znao da kao šta ja, da tražim trade posle godinu dana i tu sam, mislim, ja da pitam kao ja bih otišao u neki drugu ekipu ovde u Srbiji, mislim, opet tu si ovde i ne pita, ne radi, Ma da, nema diskusije. Nema diskusije o tome kao da li možeš negdje da ideš dalje. Mislim, to sam posle shvatio 3. godine i onda već ja znao da neću da ostajem. Tako da, baš je bilo buđenje u NBA. A jesi, znači, ideja ti je bila posle toga da se vraćaš u Evropu, nisi htio nešto, da probaš, ne znam, karikiram, neki Miami, nešto, da se nešto otvori. Mislim, dobro, opet Željko je bio na odmoru tada, i bila je letnja liga u Vegasu pred moju posljednju sezonu i sad on je tad pravio ekipu u Feneru i mi smo se tu nešto vidjeli na recepciji, vidjeli smo samo čao, seli zajedno i on kaže kako ti je ovde i mislim ja kroz šalu kao još godinu dana i vraćam se kao meni u glavi to bilo tako i godinu dana kasnije dođi vamo i onda sam došao u Fener. Jesi pristao odmah, jesi? Da, ne volim razmišljanja ništa. Sad. Sada krenemo. Sad. Ti, znači, bio si kod Duleta, jel? Čitav taj drill i onda sad dolaziš kod čovjeka koji je i u tom trenutku bio najtrofejniji evropski trener svih vremena. I to dolaziš nakon one epizode u Washingtonu, jel, gdje ti sad, kako kažeš, konfuzija, nisam baš siguran šta treba. Ja sam u NBA-u, stvarno sam izgubio samopouzdanje i sve, i znači želju da igram, bukvalno. Stvarno? Majke mi, to stvarno mi teško palo ova što mi kaže epizoda u NBA-u. Tako da nisam baš uživao i stvarno sam bio... U kom smislu? Jesi pomislio, pa nisam... Pa što ja uopšte igram košarku? Stvarno, ja znam da to radim, razumeš? Mislim i to. Da. A mislim, došao si iz Partizana gde te svi vole, a ne kažu samo vole kao, a ne razumiju košarku, mislim, ovdje se razume košarka. Ako ne daš pas ili nisi u korneru, šta pola radiš? hala ili cela hala će zna zašto nisi u korneru. Tako da opet, znao sam da znam, ali opet kad sam tamo bio, bukvalno sam u fazonu gotovo, gasim se. Ja verovatno da sam ostao još 2 godine ne bi igrao košarku. A možda bi opet imao sreće, možda bi otišao negde kod nekog boljeg i sve to. Ko bi znao da te iskoristi. Da, ali stvarno nisam bio uopšte u nekom kao da igram. Onda bilo to, ajde, Željko dođe u Fener i sve, kažem okej, a opet sam ja bio doveden kao četvorka. I, ajde, nastavi. I sad ti dolaziš i reci mi metoda rada. Jel si bio iznenađen, jel to nešto bilo što si očekivao, jel ti trebalo malo vremena da uhvatiš gas poslije NBA-a i svega? Iskreno, meni baš prijelo, baš kao da sam se vratio nazad u Partizan, jer stvarno i način rada i ti detalji, sve nekako mi to nedostajalo u NBA-u. Verovatno opet neke druge ekipe, sigurno neću kažem da je to svi, ali opet gde sam ja igrao, tamo nije bilo ni nikakvog sistema. Tako da, došao sam kod Željka kao da sam živnuo. Nije ni sad 6 mjeseci, nego bukvalno pripreme odmah na početku, odmah sam stvarno ušao u to i osjetio sam stvarno tu neko poverenje što on meni isto daje. Mislim, stvarno sam ga osjetio odmah na početku
I stvarno ja želim uvek da vratim tom čoveku ili treneru ili toj ekipi za koju igram stvarno. Tako da stvarno mi dao tu kao, nije ni sloboda, dao mi tu neku želju za košarkom opet i stvarno sam opet zavoleo i samo ga pratio. Ono. Da mi on kaže iskoči kroz zid, ako noću. Evo, stvarno do tog nivoa opet to, zašto se nisam vratio iz Slovenije, zato što ono, kaže mi trener, sedi tu, ćuti, igrat ćeš i to sve i onda sediš i ćutiš. Igraš. Ne, tako da ono, stvarno pratim, ono. Možda nekad i slepo, ali... Što nije loše. Što nije loše, ali nije da. Loše. A znaš ono kako kažu, nije lako igrati za Željka Obradovića. Ne, nije lako. To se sigurno nije lako, nije za svakog, sigurno. Da, ali opet on stvarno ako nije lako njegove sisteme i sve i njegov detalj i sve to uraditi na terenu stalno, to je teško, ali stvarno ako se i trudiš i ako si ono stvarno glavom tu i razmišljaš o tome šta on u stvari tebi kaže i traži i sve to, onda stvarno ne vidim problem. A vi kad ste došli u Fenerbahče, on pa si stigao ti, pa je on tamo pravio ekipu, ja sam se iznenadio za onaj podatak da je recimo do njega Fener imao samo 6 titula u istoriji svojoj. To ne... Da. Dobro, sad kad pogledaš Bena. Pa i ja ono malo kad sam razmislio, pa kao ima, kad su mi prvi put rekli kao ja sad ne znam kako oni to računaju, još su oni bili Fener, pa su bili bio Ulker, Ulker samo, pa je bio Fener Ulker, jest. Ali uglavnom... opet ne znaš kako da spajaš ili deliš. Ali uglavnom 6 titula, stvarno. Da. I sad ti si u klubu koji, jedan od klubova koji ima najviše navijača na svijetu. Znači dolaziš iz Partizana, recimo gdje je ta fanatična publika, gdje je publika koja zna košarku, ova Fenerova možda ne zna toliko košarku, ali je jednako fanatična. Sad znaju, da. Sad znaju i sad reci mi, možeš li malo da povučeš tu neku paralelu te neke popularnosti, ono, evo, Beograd, Istanbul, ono, jel ista takva presija kao recimo u Beogradu, da ono moraš da vodiš računa gdje ideš u smislu ono da nemaš baš ono vremena za sebe, ono kad izađeš negdje ne možeš baš lagano da šetaš i to. Pa već je grad, tako da tu po tom smislu je to malo lakše, opet naravno znaš gdje ne treba da ideš, u koje delove grada, samo da su Galata, Bešiktaš ili Fener, tako da, mi smo lagani zato što mi smo na azijskoj strani i tamo da kažeš sve naše, tako da tu ti je okej. Ali nisam imao nikad, da kažem, neku neprijatnu situaciju s navijačima i sve to, naravno, opet nekako okej. Nije to, kad sretneš ono na ulici, ono kaže, okej, ne volete, ali poštovanje, sve okej. Da. Tako da po tom pitanju je to okej, ali kad dođe na utakmicu, taj isti čovjek, ono, može da te ubije kad navija, tako da ne, a po tom pitanju su oni stvarno i fanatici, oni stvarno, a to ide... A domaći navijači, reci mi, tvoji evo, konkretno Fenerovi navijači, nije lako, jel da? Tamo izađeš, pa onda oni ono... Na početku i nije, zato što... ne znaju. Nisu... Neću kažem sad ne znaju, ali nije bio taj sport toliko popularan u Turskoj tada. I stvarno se to diglo i ne samo Fener, stvarno je Efes i sve, tako da nije, ne kažem samo Fener i razumeju, tačno su posle naučili i znaju kad da zviždiš i kad praviš pritisak i sve. Ali ne znam, mislim drugačije, stvarno oni su fanatici, stvarno i pradeda, mislim, to ja nisam čuo da je, dobro, u Srbiji to je isto, ali oni tu stvarno idu do ludila. A vi ste realno od starta je bila ideja, jel, da osvojite Euroligu i stremilo se ka tom cilju. Bio je onaj Final Four u Madridu, tu je Fener izgubio u polufinalu od Reala, onda ste imali ovaj Final Four u Berlinu, gdje ono, ja sam se šokirao kad sam vidio dvoranu pred finale, bukvalno
98% su bili navijači Fenera. Tu je bila za tebe posebno jedna teška utakmica. Ja, dobro. Ali mislim, evo, dobro, jeste. Koliko? 1-10 sa linije penala. Da, 1-10 i stvarno, ali to što sam sad pričao malo pre za Željka, da mi je on posle tog Final Fora, da mi kaže čovjek da ga baš briga šta sam kao šutirao i sve to je da on zna šta ja donosim toj ekipi, šta njemu donosim u tu ekipu, da zaboravim da sve ovo i da nastavim da igram i sve i da igram košarku, razumeš, i sve to, tako da i pa mu ne vrati, razumeš, i onda stvarno ideš glavom kroz zid do kraja, tako da... Jel ti teško palo to? Da, ovo je bilo pakao. Mislim, ali... Ne, pakao je tokom utakmice, stvarno, to je, cela utakmica je bila, ne znam što, ne, mislim... Ništa, kad ništa stvarno, ne ide. Ne ide ništa, stvarno, onda sam, pa mi posle Pero Antić prilazi na penalu, pa mi kaže nešto, hoće i on da pomogne sve i kaže kao šutni, kao noge dole, pa ovo, pa više i on ne zna šta da mi kaže, pa ja više ne znam šta da uradim, razumeš, pa samo baciš onaj kamen, pa šta bude, bit će, razumeš, mislim, tako da, to je bilo katastrofa. I reci mi, šta si ti onda promijenio, jer u jednom trenutku si ti počeo da stavljaš ta slobodna bacanja uredno nakon toga, šta se tu promijenilo? Pa promenilo se ništa, samo se nastavilo vraćanje iz NBA-a, bio sam bez bilo kakvog samopouzdanja, Željko me je vratio neku želju za igrom, neko samopouzdanje i sve to, naravno moja bacanja na početku su bila jedna kratka, jedna duga, jedna desno, jedna levo i onda peto je ušlo unutra, tako da tu sam bio, Bata Zimonjić je bio kondicioni u Feneru, tako da sa njim sam uvek pre trening ili slobodan dan ili nešto, uvek smo trenirali zajedno, jer ja nisam čitao taj rad, ali on je imao rad, disertaciju za diplomski i je pisao za slobodno bacanje. Baš je to bio, ne znam kako mu se to zvalo tačno, ali baš je pisao to, tako da baš sa njim sam krenuo da radim i stvarno je bilo korak po korak, nije to bilo sad kao ajde ti promeni ovo, ajde mi smo promenili neki mali detalj pa smo se fokusirali, ajde da šutiramo samo ravno, pa da bude samo dugo, samo kratko, pa jedna uđe, razumeš? Da ne šutiram levo desno, pa sam nekako, nismo mi sad neku tehniku menjali, sve više mentalno. Više je bilo mentalno, ok, promenio sam ja, držim sad loptu negdje drugdje drugačije i sve to, ali uvek bilo kao ajde malo se odmoriš i gledaš samo popraviš sve da sve bude isto. Ali da bude isto, moraš da bude to, da to uđe, barem to jedno, razumeš? Tako da opet radili smo na tome da to bude bukvalno samo pravo. I onda sam Željko otišao, onda sam nastavio sa Radom Trifunovićem 2 godine u Feneru, tako da to je sad neki bio i sad dugu dvojku sa njim sam napravio i sve to. Tako da sa Batom sam stvarno ta slobodna bacanja stvarno bilo samo fokus na suštinski. Stvarno bilo je više mentalno u smislu ne samo kao meni pomogu sad kao mentalno, samo mi da neke smernice na šta da se fokusiram i samo što manje informacija da ja razmišljam sad o tome da li sam stao nogom ovako, previše onda previše bude. Informacija i onda se tu izgubiš, onda sve hoćeš da uradiš odjednom i ne možeš. Tako da što smanjili smo što manje informacija i tako. A koliko ti je trebalo, jesi bježao poslije posle tog finala i to kad je krenula nova sezona, jesi bježao od penala, jel ti trebalo malo vremena da opet osjetiš Jesam, okej? ali sad sad bi te lago, da li je bilo posle ili pre toga. U jednom periodu sam bežao, znači to je bilo samo ajde završim što pre ajde to i da ne idem bacanje, da. Ili iz kontakta, moliš Boga da uđe, i da ne svira faul. Da. Tako da, bilo je. Sad ne bi ti rekao koji je tačno period, ali bilo je sigurno toga isto. Ali vidi, onda ste se vratili nekako, što bi se reklo, osvetnički, jel?
nakon tog poraza u Berlinu, ono što kažu, ono domaći teren zna da bude kontraproduktivan, vi ste bili domaćini Final Fora, ali stvarno ste tako dominantno osvojili taj Final Four. Ja mislim da niste gubili ni jednom, ni polufinale, ni finale, ni u jednom bila trenutku. Bila je sezona, bila je teška i čitava sezona je bila baš onako, da. I nismo ni zdravi bili ni jednom. Bogdan se tada vratio pred play-off, nešto dalje jeste. Bilo. Ne znam da li je uopšte Tursku ligu da se uvede i to, ali... Tako da stvarno nismo imali ekipu da smo bili svi zdravi u nekoj utakmici. Tako da sve je bilo ono, jedan ispadne, drugi uđe i sve to, tako da bi baš bilo čudno. Ali stvarno u Atini išli smo na to da stvarno idemo ono, kući, igramo Final Four. A Bogdan je odigrao strašno to. Bogdan, ono, njegova glava, naravno, to je... Ali, dakle, to svi znamo kakav je, tako da, da, tu smo, ono, to je bilo 3-0, jel? Jeste, 3-0. Jeste. 2-0 tamo i onda jedna tamo kući. Jeste. I to, dakle, da, i to smo već znali da ne gubimo ovo kući nikako. Tako da, stvarno smo imali, opet, ne volim ja tako nikad da razmišljam da pričamo, ali stvarno smo bili, ono, to bilo, i nevjerotan fokus je bio i na treninzima i stvarno, da. Kad se Željko dere i na sastanku sve, i ok, stvarno idemo, ono, tako da stvarno bilo mentalno i psihički stvarno smo bili svi tu. A reci mi Final Four, evo ja sam rekao, jel, zna nekad da bude to ono kao domaći teren, da bude teret, ono kao sad svi očekuju, treba da osvojiš, to je to, ovo je šansa, a vi ste nekako izašli stvarno ono što i Željko vrlo često priča, fokus, koncentracija. 10 minuta. To da bude, ali stvarno je tako i bilo nekako, evo ja stvarno ne mogu da se sjetim, hajde u novijoj istoriji nekoj Final Fora da je jedna ekipa osvojila da nijednog trenutka nije gubila ni u polufinalu, ni finalu i to protiv ozbiljnih protivnika. Stvarno je to bilo... A evo tada verovatno i pričam da stvarno moraš da ideš 40 minuta na Final Fouru, ono, da ti ne ispadne fokus. Stvarno možeš sad da si šta hoćeš, ono, tako da stvarno tu smo bili. Nekako... Jel bilo nervoze? To bilo i trans, ja mislim da smo bili u transu. I nije bila ni nervoza o tome ko igramo u kući, ne. To, mislim, ja to tako nisam ni osjećao, stvarno je bilo ono, idemo i, pa bilo je koliko, 25 ili 20.000. Da. To je bilo čudo. Ali mislim jednostavno i Ekpe i ti, bukvalno kogod je ušao, Kalinić, mislim... Ne, šta god, pa finale Željko otvorio akcijom Ekpe meni baca ljup, mislim to je već palo s nas sve sigurno i to je po kraj, tako da ja mislim da tu je dobra akcija za početak. A reci mi, ovo ti si već rekao, tebi ne smeta taj odnos. Kako igrači su reagovali, to su iskusni igrači, kad Željko ima onaj svoj nastup, na time-outu ili kad je neka greška, kako reaguju ovi ostali koji baš nisu navikli? Ti si navikao na taj tretman. Šta da radiš? Mislim, tebi to nekad može bude smešno šta on priča, zato što njemu engleski nije on Amerikanac ili Englez, znaš, mislim, to... Opet kad nam priča, nekad kaže... A Boga mi ga razumiju. Da, ali nekad ti možda bude smešno, ali pa ne možeš, mislim, šta da radiš. Ti samo saslušaš, ok, to što ti kaže. I to sam se ja nekad i trudio da kažem igračima, ako ovo se dere, ali mislim, on tebi kaže informaciju, pa uzmi samo informaciju. Nemoj da uzimaš to što se dere i kako to utiče na tebe, mislim. Ali to nisam naručio u prve 2 godine, neka posla. Tako da, mislim, ali što najgore, on stvarno sve što kaže u pravu. Mislim, sve, mislim, nije sve, naravno, ima neku tu, ali stvarno 95-8% slučajeva, to je to. I on vidi stvarno svih 10 igrača gde su na terenu. I odbrambenih i u napadu. Ja vidim, isto sam naučio godinama da vidim i sve to, ali ja ne razumem kako on to radi. Tako da... Reci mi, sad kako igrač uđe u godine, ja često čujem to, kaže, uspori mi se igra, pa lakše vidim šta se dešava. Je li kod tebe taj neki slučaj da ti je sad tačno znaš? Sad kad si rekao, verovatno kad usporiš malo igru, onda kao malo prošetaš u stvari posle tog skoka i prošetaš na drugu stranu i kao zaustaviš tu igru. Možda jeste do toga u kojoj brzini igraš, ali sigurno je iskustvo i koliko dugo igraš i sve, tako da jeste malo... A opet, ja sam radio sa Željkom dugo i opet ja sam opet, hoćeš da vidiš te detalje što on te učio
od pre, ja se isto trudim da to prebacim i sad kad nisam s njim, ne igram s njim, tako opet u svoju neku igru, našu igru, timsku, hoću opet kažem tim igračima ili kako bi to trebalo u stvari možda da bude, a nije to lako slušati. A reci mi, evo, ti sad kad te gledamo, dodao si neki onako vrlo siguran šut sa poludistance, izvodiš penale u dobrom procentu, tako da se i kod tebe osjeti to neko iskustvo, da sad više ne moraš da zakucaš, ne znam, 7 puta. Mogu da dam košet bez da zakucam. To, da. Ali stvarno je tako, nekako ubacuješ sad poene, vidi se da si prekaljen, što se kaže. Pa, jeste, mislim, drugačije je opet, da, ne možeš ti sve iz rola da, iz precrtane linije da kucaš odmah i sve to, opet možda staneš, znaš, pogledaš, opet rotiraju na tebe, znaš da znaju da si to radi ili znaš šta da uradiš, moraš da pročitaš da baciš taj pas negdje u korner ili na utrčavanje, tako da, ima tu, možda je stvarno do brzine, da vidiš malo više. Da malo sagledaš što se dešava. Reci mi, jel ovo kad je sad ova Barcelona, nekako imao si stvarno sreće u tom nekom evropskom putu, prvo jako dugo si bio u Istanbulu, što nije slučaj, jel, da se igrač, ajde da zanemarimo ove neke španske legende koje ostaju dugo. Ovo za stranca, da. Za stranca stvarno nije tako jednostavno da ostane na jednom mjestu toliko dugo koliko si ti, na primjer, ostao u Fenerbahčeu. Jel to neko, što se kaže, osjete da si, kako ti kažeš, lagan za održavanje, ne treba puno oko tebe da se titra, što kažu žargonski. Pa možda i... A i donosiš kvalitet, naravno. Pa jeste, mislim, dobro, opet da, ne trošim ja toliko lopta, meni ne treba toliko lopta da sad driblam i ja da budem zadovoljan. Meni je super da postavim pick, shot, roll i da izbacim ili napravim dobar blog i da taj moj da koš, tako da stvarno što bi rekao Jokara kad je asistencija, ovo je srećan, ja srećan, tako da, ali ovo mislim, upravo je, tako da, verovatno sam i time, stvarno što sam ja i u odbrani, stvarno sam ja igrao, ja mislim i dalje, igram dobro odbranu i mogu da preuzmem i sve, i sad i godinama opet trudim se da igram malo više pametnije. Od bojkaške noge. Od bojkaške noge, da. Opet trudim se da igram, znaš, pretpostavim, znaš opet šta ti igrači rade. Ok, oni su talentovani individualno i sve to, ali opet se trudiš da malo da razmišljaš napred šta će da uradi, tako da... Jel ti teška odluka bila da odeš iz Istanbula ili jednostavno, mislim, dobro, nije loše otići u Barcelonu, da se razumijemo, ali je li ti teška odluka bila? Bilo je vrlo teško, da, baš je bilo, iskreno ja sam mislio da neću otići nikad, stvarno, i to sam mislio i posljednje godine, ne znam uopšte kako sam odlučio da stvarno hoću, ali mislim, trebalo mi je malo i promjena, malo neka nova energija, novi grad, novi ljudi, tako da mislim da je bilo više do toga nego do bilo čega drugog, tako ja stvarno taj klub volim i stvarno ih gledam i pratim. Mislim, 8 godina nije malo, tako. Karijera, što kaže. Karijera, da. Ali nije bilo uopšte lako i nekad mi je bilo i žao, stvarno, da se stvarno napravio dobru odluku i sve. Nekad možda košarkaški nije, ok, mi smo prošle godine ispali u polufinalu u ACB-a i sve tako opet katastrofa sezona, ali opet neke druge stvari ti da, imaš opet želju za igrom, opet s mojim godinama, opet sam malo iskusniji, pa opet imam neku drugu ulogu u klubu, u timu, tako da opet nekako opet ti mlađi igrači ili neki igrači koji nisu igrali u Euroligi, opet mogu da se okrenu meni i kaže kako to izgleda i sve, tako da neki novi taj drive. Da, a Barcelona istorija, stvarno nekako
turbulentna ta košarkaška. Ja mislim da nema tima koji je izgubio više puta na Final Fouru od Barcelone. Oni posebno onaj period 90-ih tamo dok s Bodirogom nisu uzeli onu prvu titulu, pa i nakon prve su čekali, boga mi, dosta na drugu. 7 godina je bilo i tad ništa. 2003. i 10. Da, pravo si, tako. I nekako, jel, svi znamo kakva je institucija Barsa i u košarci i koliko na kraju ulažu u tu košarku i sve. Kakav je tebi bio osjećaj kada si došao u Barcelonu? Kako bi uporedio, recimo, Barcelonu ne znam da mogu da kažem to baš. Ali kako bi uporedio Barcelonu i Fenerbahče? Ajde, u Fenerbahčevu ste vi faktički napravili organizaciju iz početka, jel? Nekako, i navike i sve to. Sad dolaziš, ne znam, u Barcelonu koja, kažem, ima svoju neku istoriju, ali ta istorija je, što se košarke tiče, dosta protkana porazima, gorkim pilulama, jel? Oni uvijek dođu blizu, pa pokleknu za što im se dešavalo, eto, i ovim prethodnim godinama. Ne znam, meni lično iskreno ko da sam, pa ne mogu da kažem to, iskreno ne mogu kažem. Neću kažem, ok, nije to kao da si na odmoru. Mislim, nije u smislu pritisak u Feneru i ajde u Partizanu, to je druga priča. I sad posle ovoga, posle 3 godine u Partizanu i 8 godina u Feneru, sad dođu u Barsu. Ok, mislim, ima tamo navijanje i sve, ali opet nije to ta strast kao što je u Srbiji, u Turskoj, tako da po to pitanju opet meni je nekako malo kao da sam na odmoru, jer stvarno ti u hali, ok, mislim, niko ti ni ne zviždi nekad posle, znaš, ne znam, baš je... Sportska atmosfera, ne? Što se kaže? Da, drugačije bi rekao, da. A kako ti djeluje, često pričamo kao, pa svi kažu, ne znam, ACB je najbolja liga u Evropi ova. Iskreno, ne bih rekao najbolja, ali vrlo zahtevna. Koja je tebi bolja? Liga. Liga? Da. Da ne računamo Euroligu? Ne računamo Euroligu. Ja bih rekao ACB stvarno. Da je najbolji, jel? Da, jer reći ti zašto, zato što sad poređujem sa Turskom ligom i ACB-om. Jer u ACB-u stvarno sve te ekipe, to je sistem. Mislim, sad smo igrali Tenerife, oni su nas rašrafili kako igraju. Znači, Marcelinho i najstarija ekipa u Evropi. Da. Ali opet, mislim, kako igraju svaka greška, evo ti, ovako, bože, evo, ovo. Znači, nađu... Marcelinho filtrira vodu, znaš, tako da... Ja ne znam on može da igra do 55. Strašno što radi čovjek, ali stvarno su nas, dok nismo krenuli malo i fizički da uđemo i sve to, opet tu smo malo bili bolji, ali opet, takva ekipa, ok, Tenerife, opet ti dođeš gde god dođeš, uvek je teško igrati, svi znaju da igraju. Evo vidimo Real, jel? Da, a u Turskoj ligi je bilo drugačije, opet kad sam ja igrao bilo je 5 stranaca i to su bilo je 5 Amerikanaca i to je 1 na 1. Tu nije bio sistem, mislim, i taj trener, da li je bio turski trener, nije opet, imaju oni akcije, ali to se zaustavi 1 na 1 i ti igra. I ti sad dođeš kao Fener posle CSKA gdje si igrao protiv strategija 65-64 utakmicu i ti dođeš sad negde u Tursku i sad ti treba da igraš, sad ne treba da igraš kao timsku odbranu, nego ti treba da igraš bukvalno 1 na 1 i fizički i sve. I na to nekad nisi ni spreman, a malo te nekad i mrzi, jer kao manji tim i sve i tu sam učiš. Tako da, po tom pitanju, kao kvaliteta, ja mislim da je ACB bolje, jer stvarno i stranci, mislim, svi igraju tamo, da li je Finci, šta god, Česi, ali svi igraju tamo, nego u Turskoj, tako da po tom pitanju, svi znaju da igraju košarku. Reci mi, evo pomenuli smo u stvari na početku reprezentaciju, u tvoje vrijeme nekako se sklopila ta stvarno reprezentacija Češke koja je onako izgledala baš dobro. Imali ste nekoliko, gospodin Satoranski, Blake Shelb, tako da imali i mislim dosta ovih
momaka, do benda je bio veteran, ne znam, pun prla, ovo. Što ti gledaš? Šta ću? Ali imali ste stvarno da je malo bilo iznenađenje, kao vidi, jer kroz Nimburg, kroz te neke timove, pojave se neki igrači za koje ti možda, ajde da ne budem ja sad grub, ne možeš ti reći da je to sad neka vrhunska klasa, ali su to jako dobri klubski igrači i onda na tom reprezentativnom nivou djelovali ste i uigrano, a imali ste, ne znam, vas trojicu koji ste se nešto isticali tim individualnim kvalitetom. A dobro, pa to što si rekao, da, svi znaju da igraju. Svi znaju da igraju, a svi taj, kao što bi rekao, kor te ekipe je iz Nimburka. Znači, Nimburg je uvijek imao 6-7 igrača u reprezentaciji. Mislim, to ti je samo ovo. Dodaš mene koji igra u inostranstvu, Satoranskog, Balvina i tamo još nekog, i Blakea i koji igra u Galati i svuda u Zvezdi i to. Tako da dodaš te neki kao igrača koji igraju u inostranstvu i to je to. Znači, taj sistem, to nije bilo nešto komplikovano. Igramo neke, akcije su okej, ali igraš, svi se znaju, opet, svi su ista, priča u Srbija isto. Svi su, ispričaš isti jezik, isti humor, što bi, atmosfera. Mi smo tu, taj uspeh uradili na atmosferu, iskreno. Da. Znači, ništa drugo. Na druženje. Ali jeste na druženje. Mislim, ideš, mi bukvalno imamo, to nam je mandatorno, znači moraš da dođe, mislim, imamo ako ideš na put ili gde god smo, pred utakmicu, znači imamo večeru pred utakmicu i posle utakmice idemo kod fizija u sobu i tu stavimo 12 piva ovih limenki i moraš da sediš tu, ne možeš da piješ pivo, ali moraš da sediš tu pola sata, zezanja, neke šale i onda idi na terapiju, legni, spava, idi vidi se sa ženom, šta god. Ali tu, posle te večere, mi kažemo kao za pola sata, kao se sedi tamo i sedi se. I tu se pričaš gluposti, zezaš, lupetaš trenera, kao zašto me ne pušta ili zašto radi ovo. Klasika, ali to je mandatori kod nas, tako da, ali... Znaš šta mi je palo na pamet? Prvi veliki ugovor koji si dobio. Šta je prvo onako što si kupio? Znaš, ona čuvena, uspio sam u životu. Uspio sam u životu. Da. Pa ne znam, mislim, iskreno, ja sam imao sreću što su meni sve uzeli moji, tako da... šta sam kupio, mislim... Jesu kola neka, nešto? Pa iskreno nisam, ja sam i tek kasnije, Kecman ja sam bio u NBA-u već i nešto sam dolazio u Beograd, i vozio sam Audija, sam kupio neki polovan i sve i 2006. godište i sad Kecman me zeza i kaže, čovječe, draftovan si 2011. voziš 2006. godište. Znači, ali meni je bio dobar taj auto, mi je bio super, tako da, mislim, tek kasnije sam kupio, da sad kažem, kupio sam auto koji sam stvarno hteo i ne znam šta, mislim, kupiš ti odeću, nisam ni sad to još kupio tada, tako da opet, nemo kažem da je nešto bilo da si da si se raspucao. Nisam mogao. Moji su stvarno rekli su, kupovao sam ja stanove, garaže, šta god tokom karijere. Što se kaže, pametno si investirao. Pa iskreno jesam, mislim, tu sam imao sreću stvarno što su moji sve uzeli. Oni su dolazili u Beograd i sve to, uzeli mi našli se nazad. Da ja bi potrošio. Mislim, šta, realno, da. Da. Tako da, tu mi je drago što sam tako. Ko ti je od saigrača najviše pomogao u karijeri? Jel možeš da izdvojiš 1, 2, 3 imena, neko ko te je dobro usmjerio tokom tvoje karijere? Neko kome si recimo zahvalan? Pa, ja bih rekao Pera Božić i Dule Kecman. Najviše, udarni dvojac. Naučili su me da pijem kafu, što sad pijem 5-4 dnevno. Ali dobro, imao sam ja dosta saigrača tokom karijere i sve, ali stvarno njih dvojcu, pa Pera Božić prvi, ja sam prvi došao u Partizan, kad sam došao prvi dan na trening,
ja sa njim na engleskom nešto kao da pričam i on sam kako gleda i kaže kao, ne, srpski ćeš da pričaš ovde samo. Ja kažem, okej, pa onda sam ja sa slovenačkog naučio za srpski za par meseci, tako da... Jesi za par meseci, da? Ja sam to prebacio samo. Koliko pričaš jezik? Pa češki, engleski i srpski. Turski, nešto, španski, nije lagan. Nešto malo povatam, ali moram uzmem časove za to. Što bi rekao Svetislav Pešić. Ali meni srpski sad stvarno, ja mislim, neće biti srećni da Česi neće gledati, ali stvarno ja razmišljam na srpskom. Mene žena Srpkinja i mi kući pričamo srpski, tako da ja sve i sanjam na srpskom, verovatno. I stvarno, iskreno da. Dakle, da meni srpski je prvi. Idem u samoposlugu i kupujem kefir. U snu. Tako, mislim, jeste. Jane, u stvari za kraj, reci mi, kakvi su ti planovi? Znam da ne volite vi da pravite neke sad ali kakav ti je plan? Kakav ti je plan? Što kažeš, već si sada veteran, ali hvala Bogu da ne ureknem. Za kraj karijere? Da. Ili za posle? Ne, za kraj karijere. Ne razmišljaš? Pa ne razmišljam, razmišljam o tome, jedino mi je što je sad mi je u glavi, kao uvijek pre toga sam bio kao ću završiti Partizanu, u Feneru i sve. I sad, dobro, ako ja dobijem te ponude, razmislit ću i sve to, ali više razmišljam o tome da ne preteram. Jer opet tebi da sin ima 6 godina, hoću ja da imam s njim fudbal, basket i sve kad završim karijeru, a ne da ne mogu da stanem na nogu ili da me bole leđa i to, tako da... Ali opet, jeste realno to, koliko ljudi ovako imaš... To je istina. Ja znam koliko mojih bivših saigrača da stvarno sve te boli, tako da bih htjela nekako na vreme da stanem. Mislim da imam još dosta, iskreno. I ja mislim, zato. Nadam se iskreno nekako još 4, da kažem, sezone, to mi je nekako u glavi. Pa onda da vidimo šta. A jel bi ostao u košarci i nakon toga? Pa... Ne znam, teško pitanje. Stvarno, ne znam da bi želeo opet taj raspored životni kao što imam sada. Sad mi je lakše jer ja dođem u halu u 12 mi je trening, dođeš ranije, spremiš se, šutneš i to, u 12 počnem timski, izađeš u 1:30, uradiš terapiju i sve, ali trener mora razmisli šta će da radi, gleda videe, gleda utakmice, smišlja trening, smišlja taktiku i sve, tako da ne znam da bih to. Htio bih da ostanem u košarci, mislim da imam šta da ponudim kao mlađim igračima i sve to, tako da ne znam, još razmišljam šta ću u kom smeru bi se okretao. Hvala ti što si bio naš gost i puno sreće u nastavku karijere da do 40 taman. Do 40 taman. Kad budeš imao sjedu, filtriraj vodu. Ako se obrijem sa 40, ja ću mi dati da imam 30. Pusti bradu, kad bude sjeda brada, onda je kraj. Hvala ti još jednom. Dakle, naš gost je bio Jan Veseli. Nadam se da ste uživali u ovoj epizodi XNO Chat podcasta, pa se vidimo nekom drugom prilikom.